más, mi drago. Y dice que se le empujaba a Dios. Mira, ni a las. Kako ti se dobro da publika slovo na žunci. Super, top. Ne može bolje. Tvoj tajni zadatak je da odplešeš jedan ples sa Kijom. Ne želim da prihvatim taj zadatak. Neki drugi zadatak. Zatak kraj priče. Pa da budem kažnjen koliko god neće primiti taj zatak kraj. Sloba se ovde večito kanali nešto, meni stalno se neki problemi pravi neke začkoljice. Ne, kad sam ja dobio neki zadatak da meni napam pre raspoloženjem, ali nikad neki. Samo nešto što može da mu kanali, tako da hvala na pozivu. Ako će tako da bude stalno, nemojte više nikad ni zvati kod drvete i to je to. Nakon završetka tajnog zadatka, svi će znati da je to bio tajni zadatak. Ne zanima. Da li želiš da odplešiš sa Sanjom jedan ples? Može sa Sanjom, da. Kada ćete saznati da je to bio tajni zadatak? Onog trenutka kada budeš bio nagrađen, moći ćeš da kažeš da je to bio tajni zadatak. Da. Neću prihvatiti nijedan zadatak, znači neću.